Ну, все соскучились по футболу. Перерыв был большой. Все мы сожалели футбола. Вот. Была пауза. Матч такой, я думаю, для болельщиков получился интересным очень. Мислим, да, се утакмица. Мы знали, да, что будет. Была интересна за навиача. Знали, что будем играть с хорошо организованной командой. Знали смо, да, ćemo играти против добро организованной экипе. Готовились к этой игре. Spremali smo se. Первый тайм, когда в равных составах играли, я думаю, получился для нас неплохим. Значит, первое полувремя, когда мы играли истим составом, значит, 10 на 10, то есть 11 на 11, за нас было и очень добро. Забили мяч, долго не забивали мы. Мы не смо долго дали гол. Ну, а так еще раз говорю, что концовка нервная. А, край для болельщиков, журналистов интересно, для тренеров, наверное, не очень. Значит, вероятно, за навиачи, за новинари био интересантан, за тренера сигурно да не. Tako? Zahvaljujem se gospodinu. Pa ja sam i u najavi rekao da nas čeka jako teška utakmica, pošto igramo, igrali smo danas protiv jednog dobrog tima koji se u stvari dobro brani. Ovaj tim je u šest pripremnih utakmica nije primio ni jedan gol, dao je samo dva. Danas, eto, uspeli smo postati nama pogodak iz jedne naše gluposti, nesvatljive greške našeg igrača, gde jednostavno to ne sme da se desi, da zadnji igrač dribla njihova dva igrača, da izgubi loptu, faktički mi smo njima poklonili gol. Oni su se u drugom posle toga, kažem opet, pratili smo se dobro utakmicu u drugom poluvremenu i napravili smo dve izmene, pokušali da napademo, da rizikujemo, što se kaže, i eto, dva crvena kartona koje su dobili, dva crvena kartona su bila, penal koji je sviran bio je, tako da jednostavno s te strane ne možemo ništa kažemo, to je sve bilo kako je sudija svirao. Nismo uspeli, kažem, da postignemo još jedan pogodak, da zabeležimo pobedu. Spartak, kažem, još jednom dobro se branio. Moralo je danas da bude bolje, pogotovo kad smo imali dva igrača više, gde smo morali da uzimamo malo više odgovornosti na sebe, da probamo da rešimo tu utakmicu, jer jednostavno kad imate dva igrača više, onda morate i da pobedite. Mi u tome nismo uspeli. Kažem još jednom, Spartak je stvarno tim koji mnogo malo golova prima i koji se fenomenalno brani. Još jednom čestam i jednoj i drugoj ekipi danas na igri, na htenju, u stvari hteli su. Moji igrači su hteli, kažem, ali ne mogu da budem zadovoljan, jer smatram da smo danas trebali da pobedimo utakmicu. Ništa, gospodin, ja mi je malo pripitim i jednostavno kako se zove mi je došao, ja kad sam se obratio sudi, znači pričao sa njim, on je došao i uvredio me. Ja pomenuo. Uvredio me, znači on je meni prišao da ja njemu, opsovao me i onda sam ja njemu uzvratio i tako. Ja sam se ja obratio sudijama da kažem da smatram da je sudija trebao da produži utakmicu duže od 3 minuta. Jer je bilo opet njihov goma, samo kog se valio, bilo je pet izmena i sve ostalo. I to je bila moja reakcija samo u komunikaciji, onda on čovjek prišao meni i počeo da vrišti, da opsuo me i onda sam, pošto ja razumem ruski, znam šta je rekao, i ja sam njemu zvratio na ruskom da bi on dobro razumeo mene i to je to. Ja считаю, što je normalno emocije, потому što takaj napriženna igra, немножко tak pogovorili, pospori, no potom pažali drug drugu ruke. Я принес извинения, может быть, где-то я там немножко сказал жестко. Было доста эмоций. Может, мы попричали мало жестче измеѓу себе. То есть в жару эмоций было и борбе. Может, сам я негде погрешил, может, он, может, я сам се извинил, ако сам нечто направил лоше. Чи да не есть, чим се мене обратил? Нисам сам причал судил, ни мене, скочил мене. Da li imaš pitanje? Izgleda pod gasom.